sam došla do papira. A baš ti vrištala jebate. Vrištala slada. Čekaj, jesi ti u snu ili su ruma? Ja sam, to je, uopšte nije bitna tema sna, koliko je, ja sam se gušila u snu. Kao da me neko guši, ne mogu da ustanem, to je nešto najgore, to mi se u životu nije desilo. Kao da neko sedi na meni i guši me, a ne mogu da se probudim. To je paraliza sna. Meni se znam, znači to od umora. Meni nikada. Kad nikada. Meni se ovdje se probudi, a telo ne. Meni se ovdje desilo da sam se probudila i znaš koliko mi, samo mi suze ovako idu. Znači plaćem i samo mi suze, ne znam što plaću. Ja sam se zabila kod njega ovako i sam se završila način kako plaću. Eto što, znači u životu nisam imala realisa, nikada. Sanjala sam i da mi je... Aha, nije peški, znamo taj šal. Sanjala sam i tata i sestra i sto puta tako nikad nisam plakala. Ovo je tako neka glupost, a ja sam plakala kao da mi je neko umro. Bože.